Ja bih svakako iskoristila priliku da se zahvalim organizatoru koji je stvarno napravio jedan hrabar potez, nešto što mi do sada nismo imali u Beogradu, da nam zatvori ovako u sred vikenda Adu samo za nas. Samo da plivamo i samo da uživamo. Ono što je dobro i vreme nam je išlo na ruku, voda je izuzetno prijatna. Ja jesam plivala u neoprenu, ali znam da sam i bez odela mogla da potpuno uživam na stazi koja je obezbeđena samo za nas. Ono što je još jako dobro, to je svakako ova domaćinska atmosfera. Ja konstantno imam utisak da su među ljubiteljima sporta, među prijateljima, svi vas nutkaju, svi vam žele dobrodošlicu i to je nešto što bi svakako moralo da se ponovi ovde na Adi Ciganlije.